12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen Centru za zaštitu odojčadi, dece i omladine Zvečanska u Beogradu. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaša domaćica, Goca Božinovska. Goco? Da, da. Snimamo. Mila, ja sam na snimanju, prekinuli ste me. Tako je, snimanje je u toku. Ne znam ništa, verujte, ja sam ceo dan na snimanju, ništa ne znam. Ne znam, prijatno. Jel smo sad spremni? Izgleda da jesmo. Lepa crnka, prepoznatljivog glasa, šarmantna i duhovita, Goca je bezmalo 4 decenije prisutna na domaćoj muzičkoj sceni i zaista može da kaže da je sve te godine ispunila životom. Nikad ništa ne bi promenila, ja sam mnogo lepo živela i mnogo dobro radila, ali sam zato znala i da uživam, baš onako pravo. Rođena na domak Kraljeva, iskrena i otvorena, Goca je vrlo rano počela da peva. Iako za to baš i nije imala podršku porodice. U moji su bili protiv toga. Ja sam imala strašnih problema. Kad sam završila srednju školu, tata je očekivao fakultet, čuda i tako dalje. Pa je onda jurio tamo da me zaposli. Pa sam ja dobila posao čak da sam primljena da radim. Pa sam ja krenula da plačem. Da bi mu dokazala da mene taj posao ne interesuje i da ja ne želim da radim. Uprkos svemu, uporna kakva jeste, Goca je naravno isterala svoje. I ne samo da je postala pevačica, već je to i ostala. Teško je opstati. U svakom poslu moraš biti borac i znati šta hoćeš. Nije to samo znam da pevam, idem da pevam. Moraš da imaš šarma, moraš da imaš nešto što privlači ljude, taj neki X faktor. Ako toga nemaš, možeš da pevaš najlepše na svetu, nisi poželjna. Goca je imala i taj neki za uspeh neophodan X faktor. Ali po rečima jedna od svojih najbližih prijateljica i isto tako dobar glas. Na prvom mestu odličan, odličan pevač. I to naravno nije sve, jer je Goca... Pevačica koja mislim da zna najveći broj pesama. Ne postoji pesma koju ona ne zna. Ne postoji. Pa je možda između ostalog i baš zato godinama radila skoro bez dana pauze, idući sa jedne svirke na drugu, što nimalo nije bilo lako. Ja sam znala mrtva umoran da vozim, dobro sam čitava za ovoliko godine. Znači, sletim na aerodrom Surčinski, omrzlo mi je više, uletim u kuću, presvučem se i idem za Bosnu. Tako da ja sam baš, dosta se i namučila, ali ne mogu da se žali. I zaista se ne žali. Naprotiv, na to vreme gleda sa dobrom dozom nostalgije. Mislim da su bila bolja vremena i drugačiji su ljudi odgajani u to vreme. Mi nismo imali što ova deca sad imaju. Njima je sve jedno, oni ne znaju pola stvari gdje mi se nalazi. Mi smo se radovali svakoj krpici, svakoj haljinici. Čuvali to, opereš pa se pojaviš, pa misliš da ceo svet gleda u tebe, da si ne znam šta. Sad vidim, niko se ničemu ne raduje, to bacaju, to dele. To je neki drugi sistem sad. Pored toga što se ostvarila na profesionalnom planu, Goca je jednako uspešna i kao majka, koja je sticajem okolnosti sama izvela na put 3 dece. Ja sam ostala jako mlada sa njih 3. To je trebalo odgojiti, školovati, brinuti, pa puberteti, pa ovo, pa ono, pa roditeljski, pa čuda. Ja sam bila dosta odsutna od kuće, pa onda sve što su tražili, ja sam gledala, ne moram ja da imam, ali je da oni imaju. Tako da su imali dobro detinjstvo pored mene. A da je zaista tako, potvrđuju i reči Gocine najstarije ćerke Jelene Vučković, koja za svoju mamu kaže... Majka Ipo, to je prijatelj, drug, majka, zmaj, lavica. Lavica na koju su jednako ponosni i svi njeni prijatelji, pa nije čudo što je Vanessa opisuje ovako. Veliki prijatelj, dobra majka, dobra domaćica i uvek spremna da pomogne ljudima. Ono što Gocu sada najviše raduje je vreme provedeno sa svojim unukom Zoranom, budući da se njen sin Mirko ostvario nedavno u ulozi oca. Kažu, više voliš unuče nego dete svoje. Nije tačno, nego sad imam malo više vremena i u stvari ja želim sad da imam više vremena, jer sad ne moram onim tempom da radim kojim sam morala, ne moraš da plaćaš fakultete, ne moraš ovo, ne moraš ono, oni rade svi sami za sebe, tako da sad sve doziram.
Iako Goca sve vreme radi, diskografsku pauzu, i to ozbiljnu, jeste napravila, a to je upravo ono i što joj prijatelji najviše zameraju. Zameram što je definitivno svoju karijeru totalno stavila u drugi plan, ali bih voljela da nastavi jer mislim da je ona stvarno kapacitet. Jeste kapacitet, ali... Ja čekam dobru pesmu. Goca čeka pesmu, ali zato kuhinja nju ne mora da čeka. U njoj se snalazi kao na sceni. Mama je izvrsna kuvarica i dosta toga smo naučile i moja sestra i ja od nje. I razmenimo često neki recept. Fenomenalno se snalazi u kuhinji. Poenta je što ona to tako olako sve krene da radi i tako brzinski da to ne možete da poverujete. I sve je preukusno. Svaki dan kuvam. I ja sam bolesna po tom pitanju i deca mi kažu, a kome ti to kuvaš? Pa mi to nećemo da jedemo, jer mi nećemo da jedemo, mi nismo danas kući. Pa kažu, nema veze, ješću ja. I to tako kao, pa dobro, nisam danas jela, ješću sutra. Goca jede sve u prolazu. E, a sada probam ovo, sada probam ono, ne, ja ću posle. I onda kad mi sednemo da jedemo, ne, ona će posle. I to je sve uvijek kod Goce u prolazu, zato ima takvu liniju. I zato tako dobro izgleda. Da je Vanessa rekla, sigurno. 100% je ona rekla. Jeste, rekla Vanessa, a usput i potvrdila da je Goca bolja kuvarica od nje. Pa kod nje su godine iskustva. Neće se ona ljutiti zbog ovoga. Taman posla. Pa drugarice ste tolike godine. Ne bih o godinama koliko dugo poznajem Gocu zato što nije primereno. Ono što jeste primereno i ovoj emisiji, a i svakoj pravoj domaćici, je odlazak na pijacu. Svaki ponedeljak ja sam dežuran na moje pijaci Surčinu. Opet nečiji telefon. Moj sada, ja ga isključim. Pa izgleda da nisi. Isključi ga. Isključili. Šta smo pričali? Pijaca. Pijaca? Da. Baš onako volim da ode. Kad je tako, da krenemo. Pravac pijaca. Da vidimo šta nam je potrebno za ovu specijalnu takmičarsku večeru. Možemo samo da usnimimo kad kupujemo ovo. Možete, kako da ne, samo da izvolite. Da. Koliko vam je ovaj? 250 kg. Kaže Goco. Da kupujem? Evo. Da, kupujemo. Celer za početak. E, ovako ćete. Kako? Onda ćete ovako. To ista cena je. Ista cena. Goca će to izgleda sama da izmeri. E, ovako. Ovako? Da. Baš tako. Da. Evo, Goca. Znači. Hvala. Mnogo ste lepi. Hvala. Ali lepi ste u prirodi nego na TV. Jeste. Pa to mi baš godi kad mi kažu. A ne, časna je rep. Ja sam najskrenija. Da, na televiziji smo svi lepi. Ne, ja sam obrnuto rekla da ste mi lepši u prirodi. Da. Ja sam malo izgubljen slučaj, da. A ova rukola? Rukola je dobra. Nema, sva je lepa. Uzmi ako treba. Hoću da vam malo poklonim. Evo. Dovoljno. Evo, za vas. Hvala puno. Hvala vama. A rukola je poklon, uz kompliment. Idemo dalje. Dobar dan. Meni treba cherry paradise. Samo izvoli, biraj. Daćete mi... Koliko? Ajde ovako. Kako? Izgleda odokativno. Goca redom uzima i pakuje. Sve po kratkom postupku. Dovoljno. Izmereno. Plaćeno. Možemo dalje. Da čujemo šta je sledeće. Izvinite, imate ljubičasti luk? Koliko vama otprilike treba? Oko 2 kg. To Goca kuva? Kuva. Da. Jel mogu da prođem da izaberem? Samo napred. Ala ću da ljuštim. Snaći će se, ne sumnjamo. Jel vi manji su uvek slatki? Tako je. Hajte i vi, samo tvrdi da budu, da mi ne otpadne puno. Evo, bira i gospođa. Što pravim džem? Džem od crvenog luka, obećava. Evo, i to smo obavili. Luk spakovan. Hvala vam puno. Prijatno. Crveni luk kupljen. Idemo po beli. Evo ga. Pa znam. Zna Goca nego šta. Dajte mi 2. Evo stiže. Brza je Goca kao munja. Vidi pazari i ide dalje. Hvala, prijatno. Šta sad tražimo? Devojčice, dobar dan. Dobar dan. Meni trebaju jabuke. Imam. Kisele, to su ove preko. Uvijek jeste kisele, gde smi. Da li mogu da izaberem ili... Može. Aj, što veće. Bira Goca što veće jabuke i dobro joj ide. Šta pravite?
pravim celer salatu sa zapečenim jabukama. Ono kao čamac pa unutra. Super. Zvuči ukusno. Još samo da platimo i nastavljamo. Pravac mesara. Dobar dan. Dobar dan. Meni treba biftek. Neki evo, dobar. Baš da bude dobro, mekano meso. Odlično. Odlično. Super. Standardno. Goca odlučuje skoro samo po viđenju. Čovek očistio, iseckao na šnicle, spakovao. Sada još samo da sve to smestimo u ceger. Što baš i nije lako. Uspelo. Evo sve sam kupila. Sve što mi je trebalo, ovo je malo teže nego što sam mislila. Tako i deluje. I idem da spremam. Idemo. Idemo. Goca je završila sa nabavkom. I to ozbiljnom. I krenula. Kao četvrta domaćica Biber tima, Goca Božinovska spremna je da opravda očekivanja svojih saigrača i kako dolikuje, ugosti šestorku So. A šestorka So je ovoga puta za zborno mesto izgleda izabrala jedan od simbola Beograda, čuveni spomenik pobedniku na Kalemegdanu. Trojka iz srpske Atine je već tu, a pristiže i ostatak ekipe, i to sa pojačanjem. A gde ste vi? Koliko mi da čekamo ovde? Pa ja ne znam, za vas u Beogradu je saobraćaj vaki. Šta pričaš ti to? Dup nas je naki. Ja samo ne znam jednu stvar. Zašto se mi nalazimo kod pobednika? Zato što morate da vidite sve. Ne, mi smo već pobedili. To je simbolika, ne razumeš. E, ovo je Ivan. Ćao, Ivane. Goca se prihvatila uloge organizatora, pa se tako setila da organizuje i vodiča koji je odmah krenuo sa propitivanjem. Ko je veća, Petrovaradin ili Beogradska tvrđava? Petrovaradin. Pa da. Svaka čast, treća najveća tvrđava u Evropi. Tako je. Đole, odličan pet. To je zato što Beograđani uče istoriju, vrlo ozbiljno. Da, da sam ja studirao u Novom Sadu. Čuje ti se, samo ti kažeš. Nema, to jednom kad odeš, kad te posole, gotovo. Može i tako da se kaže. Smijem da te pitam nešto, je li istina legenda, da li je trač ili istina da je svojevremeno kad su postavili pobednika pisana peticija da je to sramota, da to tako ne može, yes, zašto je on tako gulišav i jedan čiče? Yes. No. Gulišav i skroz, ali nije trebao da bude ovdje, treba bude u centru grada na Terazijama. Aha, aha. A onda kako je bilo ovdje mu je lepše. Onda mu je ovdje lepše. Da li znate ko je napravio pobednika? Ivan Meštrović. Imenjak, da. Alak idem. Još jednom Đole iz taka precizan. Možemo na jedno skrovitije i jedno skladnije mesto. Ujedno je bunar, žela. Raspoložena i razdragana šestorka So je požurila sa Ivanom koji je odlučio da im prva stanica u ovom obilasku bude rimski bunar. Ovaj spomenik koji se nalazi u sklopu čuvene beogradske tvrđave, iako nosi takvo ime, nije rimski. Austrijanci su ga gradili početkom 18. veka, to je u prvoj polovini 18. veka. Znači nisu ga gradili Rimljani, nego Austrijanci. Za koje potrebe? Za potrebe odbrane tvrđave. U slučaju da neko opsedne tvrđavu, vi nemate dovod vode, a za vašu posadu je to krucijalno i onda su ga sagradili, to je prokopali Austrijanci. Pošto je udovoljio njihovoj znatiželji, vodič je komandovao pokret, a i Slaniši su jedva dočekali da izbliza pogledaju ovaj bunar, koji sada već vekovima odoleva zubu vremena. Mi ćemo malo kasnije sahat kulu. Ona je visoka 27,5 metara. Sam bunar je dubok 60 metara. Znači vidjet ćemo kako to izgleda. Dve sahat kule mogu da ostane i još 5 metara da ostane. Ekipa je pažljivo slušala Ivana koji im je i pokazao kako da bace novčić ne bi li im se želja ispunila. Stanete okrenuti leđima. Znala evo. Sam. Mora. Kao Fontana di Trevi. Uzmite novčić u desnu ruku ili ako ste levak u levu. Zavnite želju, zažmurite i bacite novčić preko suprotnog ramena. A znači, tako. Ako novčić, i samo ako novčić, upadne do vode, što bi se reklo bez koske da ne dodiruje ništa, želje se 100% ispunjava. Ajde sad, da vas vidimo. Prvo bacanje joca. Ništa. Eno, tamo na prozor. Na prvi prozor ti je pao. Sad će Goca. Neprecizno. Uf. Ne, ovo je otišlo do... Pa da li je palo na ovo i to sam... To je. Više sreće drugi put. Da vidimo sad Đoleta. Koncentracija na liniji bacanja novčića. Može? Može. Ništa se ne čuje. Je li realno? Bravo. Bez koske. Bravo, Đole! Bravo, majstore, tako se to radi. Ajmo, Lidija. Ništa. Nikola?
ipak ne. Ekipa već krenula, ali Joca ne odustaje tako lako. Alala, traja put vas beto dolor jene. Mantra neka. Ništa, Joco, ni to nije pomoglo. Idemo polako. Ostavljamo ekipu na Kalemegdanu i idemo da vidimo šta Goca radi. E, meni je ostalo još ovde da upalim sveće. Lepo sam stavila cveće, slaže mi se uz haljinu, gledala sam da budu boje moje haljine. I jesu, sve je u tonu. Sveće upaljene. Još mi je ostalo ovo. Kartice za ocenjivanje. Da stavim. To je obavezno. Sad moram napraviti neku zvrčku. Zvrčku? Pošto znam da će da stalno po ovom zvonu udaraju, ja ću da im napravim jednu foru da stavim u ovu kutiju. Pa neka ga traže. Aha, vidi ti Gocu. Ja mislim da je ovo super. Jeste. Kod Goce sve super, a super je i njenim gostima. Oni su sa svojim vodičem Ivanom nastavili šetnju popularnim Kališom i upravo stižu do Sahat Kule gde ih čekaju nove zanimljive priče. Jedina je koja je ostala u Beogradu, ne računam Zemun, koji dalje sad odzvonjava sa zvonima. Tačan je sad, stvarno je tačan sad, dobija signal preko kratkih talasa iz Austrije. Zanimljivo je kako zvoni. Zvoni na svakih 15 minuta. Što znači, na prvi 15 minuta zvoni jednom, na pola sata dva puta, na 45 minuta tri puta, na pun sat četiri puta, a onda drugo zvono, drugi ton zvona, drugi gong, odbrojeva koliko je sati. Da li mi možemo nešto da kupimo ovde našoj drugarici? Možemo, naravno, u sledećoj kapi. Lepo, baš da vidimo šta ćete da izaberete. Dajte vi nama neku knjigu. Ja mislim da je za našu domaćicu večeras knjiga najbolja. Nešto o Beogradskoj tvrđavi samoj? Molila bih. Ovaj beč od pobednika nećemo. Nećemo beč. Hoćemo knjigu. Pobednici dolaze kod nje na večer. Mi smo pobednici, to smo se dogovorili. Apsolvirali smo to. Evo, na primer, Beogradska knjiga. Da vidimo. Od doktora Marka Popovića, doktora arheologije, koji je ceo svoj život posvetio istraživanju Beogradske tvrđave. Lep i vredan poklon. Verujemo da će se i domaćici dopasti. Sad ćemo mi da proverimo dokle je ona stigla. Do table. Baš je ispisala menu. E, ovo je moj meni. Slušamo. 50% pamuk, zato što sam pravila pamuk pogačice. To je predjelo. Pa malo i da ih zbunim, da ne ukapiraju u prvom momentu o čemu se radi. Verovatno i neće. Kraljevi koride. Kao glavno jelo. Pošto sam ja rodom iz jednog mesta kod Kraljeva, biftek je glavno jelo. Hajde, neka bude kraljevi koride. Neka bude. I? Neodoljivo po mom velikom hitu. Dobro. Zato što sam ja neodoljiva, zato što je moja pesma neodoljivo. I eto, odatle i najljepši kolač, princes Krofne, prosto neodoljive. Domaćica je spremna. Gosti su poklon kupili, ali nisu još krenuli. Ludo se zabavljaju. Njima se izgleda ne žuri. Ovo nema šanse. Nos je jedva prošao. Ali je prošao. Gospodo, da vam ne kvarimo zabavu, ali vreme je. Pozdravite se sa Ivanom i put pod noge. Gosti moji dragi, nadam se da vam je bilo lepo. Lepo je bilo, hvala ti puno. Yes. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. I njima je. Evo nikako da krenu, a prevoz ih već čeka spreman. Napokon. Slaniši? Izvolite u kombi. Đole, hoćemo li? E, tako. Svi se smestili, krećemo. Na večeru kod Goce Božinovske. Ja znam za Gocu pouzdano da ona ne voli da jede. Ona je žena koja vrlo malo jede. Dobro, pa? Ja nekako imam teoriju da ljudi koji ne vole da jedu ne znaju da kuvaju. Pa vidi, baš sam se uplašila sad kad sam ovo čula, ali s obzirom da ona meni izgleda, deluje kao Big Mama, znaš, kao da, ja mislim, velika gazdarica. Da. Ne bih rekla da kao takva, verovatno, je nahranila mnoga usta, tako da, verovatno, ne naučila. Ne, ona kaže da kuva za svoju familiju, ali da nikad ne jede. Kao što je danas kuvala za vas. Ali se svi slažemo da neće biti neka domaća kuhinja. Hoće, ja mislim domaća, da hoće. Hoće. Ja isto mislim da hoće. I bit će domaća večera. Prava Gocina. Ona vas uveliko čeka. Evo, već je kod vrata. Gospodo, stigli ste. Večera vas čeka. Odavde miriše. Miriše.
ruku okove. Anybody home? Da se ovo život zove. Malo sreće to je sve, zar tražim previše? Moji su okovi svi pali. Okovi pali, shvatili. Jako mi se sviđa njihova grupa, svi su divni, svi su društveni, svi su super. A evo sad su se i super smestili. Dobro mi došli. Hvala, bolje te našli. Znam da ste gladni. Jesmo. Ali baš smo gladni i jako lepo miriše ovo sve. Ja sam od mirice još više gladna. Pa da. Joco, šta radiš? Pa htio sam da pojedem stonjak, sto, stolice i gocu. Stvarno? Toliko sam bio gladan. Ja ću vam sad predstaviti meni za danas. Obavezno. Ovo je predjelo, 50% pamuk. Ovo je glavno jelo, kraljevi koride. To je neka govedina. Da, da. Neodoljivo, najslađe, najlepše. Pamuk je mekano. Mekano testo. Nešto je mekano. Neko mekano testo. Testo mekano. Ne, to ti... Znači, nešto si mesila. Jesam. Kiflice. Pogačice. Jao, idemo! Ajmo, poklon. Mi smo bili kod pobednika, inspirisani smo i doneli smo ti ovu božanstvenu knjigu. Izvoli. Hvala puno. Opa, pazi. Hvala puno. Pošto si ti žena pobednik i žena tvrđava, to je taman za tebe. Baš ću, kad budem imala sad slobodnog vremena, da je pročitam i da nešto novo saznam. Goca se sa poklonom povukla u kuhinju, a gosti poveli priču o dekoraciji stola. Šta mislite, je li ovo cveće iz njene bašte? Ovo su turski kramfili i jako lepo sredilo sto. I sve je, da. Divno je i ruže. Jako sam zadovoljna. Lepo mirišu. Jako, jako. Meni se sviđa kad cveće. Generalno volim stolove koji nisu prebuđeni i koji ne izgledaju kao na svadbi. Pretencioznoj svadbi, ovo je baš bilo lepo. Izbacili su jedan element iz emisije, ako mi ste primetili. Koji, Joco? Moj rediteljski duh je primetio. Nema zvonca. Znači, ne možemo da cimamo. Si siguran da nema? Tu sam. Pa mi ste rekli da je tu tijelo. Neće suroviti. Hoće da nas zavaraju. Ajde, da. Ajde, da. Ja sam inače radoznala, ali tu moju radoznalost zadovoljila Daniela jer je pogledala kutiju pre mene. Pošto sam ja u fazonu radoznalost ubi mačku, mislim, ubila me više puta, za malo. Hoće neko što pita ili zvonimo onako? Zvonimo da nam donese da jedemo, bog te mazno. Gladni smo. Gosti gladni i uporni, ali Goca ne reaguje. Gleda svoja posla. Nacrtaj nešto, napiši Goco. Umesto Goco, Cvetić. Vidi, zvoni još jednom, inače nam ovo nikad neće stići. Tako je. Stiže, stiže, sad će. Idemo u kuhinju. Vreme je za 50% pamuk. Evo, tanjir je 50% serviran. Sad ću uzeti salatu. Još da stavim na ove jabuke. Dve polovine, pečene. Ja mislim da je dovoljno. Jeste. I ovog suhomesnatog i svega. Evo ga. Eto ga. Ipak ću ja da stavim još jedno parče ovih hlepčića. Ovako ćemo da pomerimo. Super su mi ispali, tako da... A, evo ga. Idem da ih poslužim. Samo napred. Mezetluci pojačani gocinom salatom sa celerom i jabukama plus domaće pogačice, kao predjelo nazvano 50% pamuk, stižu na sto. A zašto prvo jo? Jao, kraljice! Vau. Goco? Molje, Mila. Mnogo si bre napravila. Prijatno. Hvala ti. To je tek početak, pa vi imate da jedete, pa ima još i duplo sve. Jao! Da, da, da. Teško će im pasti. Kako ih je domaćica poslužila, tako su se gosti prihvatili predjela. Sa apetitom. Reklo bi se da im je Goca potpuno pogodila ukus. Bilo je top stvar. Ova Waldorf na pečenoj jabuci je savršena. Ja bi ovo samo jela. Ja sam iznenađena ovim predjelom. Waldorf salata u gocinoj verziji je super. Jako sam iznenađena ovom kombinacijom. Nisam očekivala od Goce ovo. Odlično. I stvarno sam prijatno iznenađena. Jo, jabuke sa tom celer salatom. U prvom momentu nisam uopšte spoznala da je to jabuka. Mislila sam da je neki krompir, jer je salata dominirala. I onda kad je Lidija rekla, ljudi, ovo je jabuka, ja sam prosto se oduševila kombinacijom. Evo, Daniela će izgleda prva da pohvali domaćicu. Mora da su se upleli u pamuk, ajde idem da vidim.
Naravno, željno te iščekuju. Glumica posebno. Goce, ova salata... Kako se zove? Na jabuci, ovo je ludilo. Da. Hoću recept. Ovo je... Pa i unutra ima jabuka, ludilo. Samo što je unutra rendana jabuka, a ovo je pečena jabuka. A sad ćemo mi da vidimo i kako se priprema ova svima po ukusu salata, ali i čitavo predjelo. Glavni fazon ove moje salate je što se ona servira u pečenoj jabuci. Ja sam, evo vidite, izdubila, napravila kao čamčić, sad će tu doći drškica od celera, onako malo kao dekoracije. E sad ovo moramo da ispečemo. Ako mora, onda ćemo tako. Jabuke, oljuštene i očišćene, idu u papirom za pečenje obložen pleh, pa u rernu. A dok se jabuke peku, sprema se salata. Znači, rendam celer, šargarepu i jabuku. Idemo. Idemo. Goca je brzo potezno izrendala celer. Sad ćemo malo šargarepu. Evo i nje. A tu je i jabuka. Prava vitaminska bomba. Sad ćemo malo soli. A gde je so, tu je i biber. Stiže sada i iseckan list celera. Potom mleveni orasi. Stavit ću jednu kašiku. Može i dve. Evo dve. Limunov sok. Onda... Milleram. Dve pune kašike. Onda malo pavlake. Ista mera. Sad sve to lepo izmešamo, sjedinimo i... To bi bilo to. Sad ću ovo staviti u frižider. Brzina vrlina. Salata ode na hlađenje. Na redu su pogačice. Ja sam zamesila, da vidite. Vidimo. Sad ću prvo malo brašna. Evo ga brašno. Stiže sada testo. Malo odležalo. Sad se malo odradi u valjak. Pošto sam ja već sve ovo testo odradila. Da ne bi bilo puno tvrdo. Sad ćemo ovako. Kako? Presečete na polovinu. I opet na polovinu. I tako dok ne dobijete željenu veličinu. Sad se od tog i tako isečenog testa oblikuju pogačice. Svaka čast, sve po kratkom postupku. Ja nekad kad žurim isti ovaj sastav napravim, pa umesim kao pogaču celu. Bude jako lepo, one dišu. Dišu. A gosti za stolom uživaju. Sad će sve te pogačice u pleh. A za premaz ide jedno žumance, pa malo maslinovog ulja i isto toliko mleka. Sad ćemo lepo da ih premažemo, da budu onako žućkaste, rumene. Odlično. Pogačice jedna po jedna premazane. Ma pravi sam, molim. Majstor svog zanata. Sad ćemo malo crnog susama. Preko svake pogačice. To bi bilo to. Ja ću ovo sada staviti u rernu da se peče. Eto, tako je Goca brzo, spretno i okretno spremila svoje predjelo koje gosti za stolom ne prestaju da hvale. Fantastično ti ovo samo. Pokidalo se. Brutalno. Jako mi se svidio taj namaz i ta jabuka ispod pečena. To je izuzetno. Mislim da imamo sličan ukus da mešamo slano i slatko. Ne volim ja tu kombinaciju slatko-slano. Ja sam konkretan čovjek. Ako jedemo slano, posle ćemo slatko. Joci, tu nešto nije jasno. Ali ja sam pojeo. Sve mi je super. Samo sam odvojio. Prvo sam pojeo salaticu preko jabuke, pa sam posle pojeo jabuku. Čisto da ne mešam. Što si nam napravila ove pogačice? Da nas podmitiš? Pa ne, nego mi je zbog... Malo ti je. Zbog kulena i pršute nekako mi ne ide da nema hleba. A ja ne volim kupovni hleb, volim sve domaće i onda sam... Slušaj, da si stavila samo ove dve jabuke s ovim, ništa ne bi falilo. Od viška ne boli glava. Boga mi zavisi koji višak i koja glava. Ja sam joj dala čistu peticu, vrlo me iznenadila pozitivno Goca. Samo ta salata je bila dovoljna da predjelo dobije najviše ocenu. Čekaj, kaže 50% pamuk. Znači, pola je pogačice, pamuka, ovaj... Šta je, oco, reci? Salata je slatka. Da, da. Odlično objašnjenje. Fantastično. Sve smo se razumeli. Đole, danas ne bacaš ono... E, htio sam da kažem da bi brantne neke rečenice... Đole, šta bi?
ne znam šta mu bi, valjda je ovaj, bio toliko opsednut hranom Đole da nije mogu ništa svoje slatko rečije da izbaci u sofisticiranom fazonu. Ne znam šta mu bi danas, morat ćemo da preuzmemo tu ulogu. Jesi li siguran? Celoj toj kulminaciji entuzijazma, kolosalno inspirisan egzotičnim šarmom, manifestujem sledeće. Ne bi sad da budem ni maliciozan, a niti da prejudiciram, ali moja psiha je tako čudna da ja abstraktno deabortujem sve simptome ove dijalektičnosti. Ovo zaveže aplauz stvarno. Vratio se glumac. Đole, da li bi bio ljubazan da pritisneš... Gocišku da zovemo. Gocišku da zovemo. Zovite, sigurno jedva čekam. Ajde. Ajde, Gociška, zvali su te. Izvolite. Goc su pokidali. Prvo da vas pitam, kako ste povalili da je ovde ovo zvono? A, pa, ja kažem, ja sam, drugo ime mi je radoznalo mačka. Ja sam baš htela onako da vas iznenadim. To. Ja kažem, manje će da me zovu. Da. Ali sam provarila da je to zbog toga. Samo lepo, uživajte i ako nešto treba, pozovite. Može. Zvaćete, ne brini. Nekom nešto treba. Pa imam da prijavim krađu. Na tebe misli. Krađu iz tanjira, dok vi tu nešto smatrate. Ja, nismo zamenili tanjire. Ej, evo ti pršut. Daj pršut. Gotovo sam, čekao se za koridu. Hoćeš ti pršut? Može. I oca će pršutu, a Đole bi izgleda nešto drugo. Meni govedina Wellington, ja bi to... I jorkširski puding. Šta pričaš ti to? Da, to moj deda odlično pravi. Moj deda drži u hotelu u Engleskoj. Opa. Da. U Yorkshireu. Pa nije u Yorkshireu. Mislim da u Bradfordu je držao, ali ovaj, posto držali kafak. Rođen je deda. On je inče Plemić, nisi znala. Kad kažete puding, nije puding Sir Arthur, u tom smislu. Lancelot. Da, nego je to. Pa to je, mislim, glavno jelo njihovo. Pa eto, to su iznenađenje neke, ali tako kolega misli Plemić, ali tako? U istu, Plemićke loze. Ser Đorđe Stojković, vama na usluzi. Da. U to ime. Ajde. U to ime. Ajde. 100 godina. Ni manje, ni više. U zdravlje. Živeli. U zdravlje, gospodo. Ispremite se. Stižu kraljevi koride. Serviramo glavno jelo, tost na puteru, onda ide ovaj džem od luka. Preko njega biftek, a sa strane malo rukole i čeri paradajza. Evo ga sada, Worcester sos preko mesa. Pa na salatu malo aceto balsamika. Sad ćemo malo rozmarina. Za dekoraciju. Još malo soli. I sada je to to. Ovo je super, idem da poslužim. Samo izvoli. Biftek na džemu od luka plus salata jednako kraljevi koride, koji upravo stižu pred već na prvi pogled oduševljene goste. Ovo je baš... Ovo je baš mirišljavo. Prijatno još jedno. Hvala. Hvala ti. Kakav biftek volite? Medium. Ja isto, medium takođe. Isto. Ja krvavi. Ja isto, rare. Da. A posle idemo na svadbu. Dabome, sa sve tim rozmarinom sa bifteka, na koji se ekipa punom parom bacila. Reklo bi se da im je Goca i sa glavnim jelom pogodila ukus. Izuzetan biftek. Stvarno efektna kutija, manje zvonimo nego što bi inače. Jeste primetili, je li tako? Da. Ajde, zvonite neko tu za mene, da ne mogu da dohvatim. Evo, Đole će, njemu je pri ruci. Opa, opa. Ali se Goca izgleda opet pravi da vas ne čuje. Goco, zvali su te. Idemo, da čujemo šta sad žele. Pitajte. Goco, ovaj biftek ti je odličan, debeo je taman koliko treba, ali me ovaj ovde namaz. Šta je to? Karamelizovan luk, vino? Jes. Je li ima vina? Nema vina. Dinstano i dugo se kuvaš. Žuti šećer. A, ima šećera, da. Jako je dobro. Džem od luka je bio fantastičan, to mi se baš dopalo. Ja slično nešto pravim, ali ga kuvam u vinu, dodajem klinčiće i tako dalje. Međutim, ova gocina izvedba je isto vrlo, vrlo zanimljiva. Šta si radila sa mesom? Je li bilo u pacu nekom? Jeste. Sad ćemo sve to i da vidimo. Evo kako je Goca pripremila svoje glavno jelo. Pravim biftek koji sam već stavila, pokazat ću vam u pac. U pac ide peršun, beli luk, maslinovo ulje, poneka šargarepa. I to mora da stoji makar 24 sata da povuče, mada smo kupili fantastično meso mladog bika. Ali to nije sve. Ja sam odlučila da napravim džem od crvenog luka, još ću malo da isečem ovde luka. Evo seče Goca još jednu glavicu crvenog luka.
Biće dosta jer to se maže. Jasno. Sad u tiganj ide maslinovo ulje. Luk. To ću ja staviti malo soli. Evo je so. Malo bibera. Evo ga i biber. I može na vatru. Idemo. Da, tiganj će na šporet. Luk poklopimo i ostavimo da se dinsta. Ja sam bifte, kao što sam rekla, stavila u... frižider. Pac. A, da. Da bude mekan, da bude onako lep. Možete da vidite kako izgleda, pogledajte. Da vidim. On je u maslinovom ulju sa peršunom, belim lukom. Naravno, sad ćemo da ga izvadimo, da ovo očistimo, da nam ne bi posle goreo. I onda ide samo soli, krupne soli od ozgo i to je to. Sve jasno. Da vidimo šta je sa lukom. Sve pod kontrolom. Evo stiže sad malo suvog peršuna i bosiljka. Zatim i smeđeg šećera. Sve to malo promešamo, nalijemo vodom, poklopimo i ostavimo da se krčka. Vraćamo se bifteku. Meso izvadimo iz paca. Očistimo od peršuna, posolimo i pečemo na dobro zagrejanom puteru. Pečemo po dva. Znači, strana gde je so ide gore. Aj, stavit ćemo i ovaj. Da ne plače sam. Da ne plače. Biftek se kratko proprži sa jedne strane, okrene, posoli i... Ja bi ipak da probam ovo. Samo izvoli. Uf, uf. Kako miriše. A ukus, Goco? Šta kažeš? Ovo je fantazija. I ekipa za stolom misli isto. Biftek je pečen, džem je gotov, super je i moje glavno jelo je spremno. Eto, to je taj recept za glavno jelo koje gosti i dalje jedu sa uživanjem. Nisam mesožder neki, znači ja nikad ne maštam o bifteku, ali ove sam smazala, bukvalno. Ovaj sos je odličan. Je malo problem, mi opet ne možemo da damo loše ocene. Ma ne može. Znaš zašto ne možemo da damo lošu ocenu? To se to u Sremu babe kažu kad smo slatkorani. Šta ste? Šta to znači tačno? Slatkoran. Da. Slatko se hraniš. Aha. Što jes, slatko se hranite. Koja je ocena najviša, Gordana? Trojka je, kako smo rekli, odlična ocena. Ali? Šta, Goco? Ovaj biftek je odlično spremljen, obzirom na to da znamo kojim se uslovima sprema. Ono što, recimo, da smo sad u nekoj kulinarskoj emisiji tipa Giordana Ramsay, poput mene, bio bi problem što je biftek nije ravno sečen, što je nakoso, što je jedan deo viši, jedan niži. Znači, on mora da bude... Idemo, da. Ne zezam se, pretanak je, on mora da bude ovako debel. I mora da bude mali, mora da se upacuje u onu, kako se zove, foliju, da se rola, da bi dobili idealne parčiće koji su svi isti. Sa ovakvim predznanjem se dolazi na večeru kod. To je sad već kriterijum za restoran. Da, pričam o tome. Ali ovo sad pokažem, pošto... Ovo je kućna varijanta. Stvarno je goca. Ovo je rustik varijanta, što se kaže. Divno. Da sam stroža, možda bi, recimo, za biftek bi dobila četvorku. Ali u ovim uslovima i sa obzirom na to da je amater, dobila peticu. Ja sam omlatila ovu salatu. Ja sam dosta omlatila, ali i meso sam omlatila, mogu da kažem. Rosemary. Ruzmarin je izgleda jedini preživeo u Đoletovom tanjiru, pa se poslužio i gocinom porcijom mesa. To smo čekali. Pa znam. Ko kuće gledam. Ne, kako sam slaba na toj njegov pogled, taj kao... Nije da mi se ne sviđa, nego prosto ne mogu sve količinski da pojedem. Nije. Šta je? Ej, samo da vam kažem. Goca Božinovska ima jednu foru. Koju? Kada jede, uvijek kaže ja prekidam kad je najlepše. Evo i ja, samo da završim. Samo tetki lek. Još mi nije najlepše, što se kaže, ne morat ću da pojedem ovo. Ona je u fazonu, ja prekidam kad mi je najlepše, ja sam morala da prekidam kad mi je najlepše. Čekam ovo neodoljivo. Šta je neodoljivo? Meni su svi kremasti kolači neodoljivi. Da, moja, pudinzi neki. Idemo u pravcu kremasti kolača. Da. Princes krokne. Princes krokne. Ako su dame neodoljive. Misliš? Uf, ja bih volao princes krokne.
Jedan od mojih najmiljenijih kolača i u mojoj porodici jesu princes krofne. Ajde da je pozovemo da pitamo. Obavezno da je pozovete. Goco! Goco! Zvono! Mnogo su ovi moji gosti radoznali. Istina. Evo, čuješ zov i oce Ajkule. Ti si lovac? Nije. Muzičar. Volili zagonetno da se poigramo sa tobom i da otkrijemo kolač koji sam spremio, kolač, torto ili bez slatkiš. Neko je od vas već pogodio, malo sam... Načula. Da. Princes Profe? Ne. Ja sam pogodio! Jesi, Đorđe. Šta da kažem, moja omiljeni kolač. Mislim, nema šta da dodam. Ja malo jedem, slatkiše pogotovo. Volim čokoladu, recimo. Ali te torte teške, te čokoladne, nikako ne volim. Tako da i mojim gostima uvek spremam ono što ja volim. Evo ga opet. Kremiće neke lagane, pa, voće. Tako, lagano to. Voće i to. Ja bi najradije napravila neku voćnu salatu, recimo. Dobro. Ali dobro, ima vas puno, pa da to bude malo nešto. Zapričavajte nas. Da. Đole, samo da ti kažem, ovo je on će da pukne, da, razumeš? Bravo. Prasence naše. Samo da vam kažem, ovo, pošto je deki poslao cveće, znaš šta je rekao? Baca vražbinu na nas. A uz dezert, kaže, može i to da se jede. Ne sumnjamo da je stručnjak to zaista rekao. A mi kažemo da je vreme za desert. Neodoljive princes krofne. Goca ih upravo puni. A ovako da bude bogato. Da nam ne nađu man. Neće, ne brini. Evo ga sad, šećer u prahu. Sad ćemo malo šlaga. Kao slatka dekoracija. Na vrh. Malo ćemo malinice. Malinice na šlag. I to je to. Ja mislim da je to to, da je lepo. Jeste. A ukus? Još bolji. Idem da poslušim. Gosti jedva čekaju. Kao poslednje u ovoj večeri, gocine princes krofne pojačane šlagom i malinama stižu pred šestorku so. Pa dobro, Goco, šta je ovo? Princes krofne Nikola. Ti si pridruženi član našeg tima od danas. Ovo se ne računa. Mi ovo ne možemo da potrebujemo. Otimamo te. Prosto ne možemo. Mi smo te preostali. I vi ste divni. Očekivala sam malo više nekih pitanja, šta je ovo, kako ono. Međutim, baš sam se oduševila. Zadovoljna domaćica, gosti još više. Prionuli su na princes krofne kao da ništa pre toga nisu jeli. Princes krofne je bila bolja čak od princes krofne moje mame. Mama, ako gledaš, izvini. Niđo, ajme da je kutio da zvonim. Misliš da se odavde lepši zvuk promali? Pa da vidim, da se nešto promeni. Različite su intonacije, si provalio. Rezonanske kutije. Zvoj, izvini. Čaj. Priprema, pozor, sad. Tri put za sreću. Uporan čovek. E, po ritmu znam da je ovo neki muzičar. U pravu si. Kolega Ajkula bi nešto da primeti. Goco, mi smo oduševljeni. Samo da, kad bi nastavio ovaj, da jedem ovaj predivni kolač, da, koji svi obožavamo, jedno pitanje, koliko kalorije imamo? I ti svašta pitaš. Pa stvarno. Ja imam primetbu. Dobro, reci mi, Lana. Malo krema kod mene. Malo, jel? Bojela su deca. Kralo se. Ja sam se prijavila za repete. Može. Ali jako dobro. Goca je brže bolje krenula u kuhinju. A tamo ćemo i mi. Baš da vidimo kako je spremila ove princes krofne. Skuvaću najnormalniji puding od vanile. Puding se razmuti sa malo mleka, a u ostatak od pola litre ide 5 kašika šećera. I to će na vatru. Kad mleko provri, ubacimo razmućeni puding. I mešamo dok se ne zgusne. Stavit ću margarin. Da se rastopi. Ovo sad ide da se hladi, a nakon toga pravim kapice za princes krofne. Puding će da se hladi sa strane. A u drugu šerpu ide prvo malo vode, pa margarin. Kad se on otopi, dodajemo brašno. Sad sve to iz šerpe prebacimo u vanglu. Dodamo 3 jajeta cela, ali jedno po jedno, sve vreme muteći mikserom. Tako pripremljeno testo kašikom vadimo na papirom za pečenje obložen pleh
i šaljemo u rernu. To je to. Princes krofne brzo spremne, za stolom još brže pojedene. Zovite ovu ženu. Da donese još. Evo Danijela će. Stiže domaćica, ali bez princes krofni. Ja sam, ljudi, u šoku. Goco, nisam sigurna da li mi se sviđa, pa moram još jedan da pojedem. I komšije, i cela ekipa, sve su pojeli. Tražila sam repete, ali nije bilo. To je možda jedina mana ove večere bila. Ekipa je pojela sve. Ubiću vas. Koliko si napravila princes krofni? Napravila sam oko 18. Pojelo se. Princes krofne su stvarno bile... Koja je razlika između krema, krempita i princes krofni? Jel postoji neka? Pa ima razlike, valjda se tamo ide onaj gustine, ja to ne volim. Aha, i onda ne volim. Ja ne volim gušćije, jeste. Gušćije i gušćije i onako. Mada i to dobro pravi. Pa izgleda kao da nije. Ne sumnjamo više, sve si nam sumnje razvejala. Hvala, Goco. Reklo bi se, ima na čemu. Ja sam primetila da nije mnogo sladak kolač. Nije preslatak. To je okej, da. Sad kad smo se najeli, ajde da pljujemo. A pre toga, sine, daj kamen da stavim. Pa sad su svi generali posle bitke. Ti napravio. To je u stvari kao testo za krofne, u stvari, ili priganice. To je kao testo za čuros. To je testo... Nije drugačije. To mora, znači u originalu sam, to je moja mama špricom ovako radila. Da, špricom pa se to ovako, ali opet je teško... Da pitamo Gocu. A možda ipak ne. U štiklama je, ja znam da je to jezivo kad te non stop šetuje, a u štiklama si. I ja sam bio u štiklama. Da, bio si u štiklama? Da, bio, bre, nego šta, znaš kako sam čopao kao konj po... Poveri nam se, slatka moja. A kako si dočekao gost? Živa nisam. Kako si dočekao gost? Najbolje moguće. Kako se inače gosti i dočekuju. Taman tako. Ko ti je bio gost? Čuj, Joca. A gosti su mi bili Goca, bio je Dejan... I svi ostali članovi tima Biber. Nemoj da me je jedenog dana. Ovo ćemo... Da isečemo. Ne, sve ide. Kao ludi na brašnu se smejemo. Znači, to je zato što nam je stavila nešto. Nešto nam je stavila. 100%. Stavila je 100%. Što si mi u kavu stavila, čudni napitak, ti meni si podalila. Što si mi u kavu stavila. Ljudi, hoćemo mi da ocenjamo ovo ili šta? Da ocenjujete. Tu su vam kartice, tu su olovke, izvolite. Podsećamo, gosti od 1 do 5 boduju sva tri jela pojedinačno. Ocenjuju opšti utisak čitave večeri, kao i trud same domaćice. Jako šarmantno i sve to ona uradila. Sve sama, sve domaće, vidi se, svaka je čast. Stvarno je bilo sve na visokom nivou što se tiče kvalitete, što se tiče hrane. Od mene do ovog puta dobilo sve petice. Tim koji na kraju sakupi veći broj poena će, kao pobednik, nagradu ček na 1.000.000 dinara uručiti Centru za zaštitu odojčadi, dece i omladine u Zvečanskoj ulici u Beogradu. Ocene su upisane, a kartice potpisane idu u kutiju namenjenu Gocinom Biber timu. Svarno nas je sludila. Goca. Ja sam suzdržana, inače. Ovo žena šta je ovo, zaista ovo je jako čudna situacija. Pa jeste čudna. Vidi Đoleta i Jocu. Kako da se ne kikućem na ovo? A ovako je. Look and go, look and go, ok. Everybody to New Delhi, ok. Joco, bez teksta si. Nešto ti je smešno. Super ste se vi zabavili, a na domaćicu ste zaboravili. Želi smo da joj kažemo da je sjajno. Red bi bio. Ocenili su me, bit će sad pesme, ali ja ću da sedim i da gledam iz prvog reda, jer mislim da na mlađima sve to ostaje. To je moja ćerka Jelena Vučković i idem da uživam. I gosti će, sigurni smo. Uživaju čitavo veče. Goco, šta si nam stavila? Abraka-dabraka, skidam sa srce. Goco, samo ti kažem, strašno me nervira kada moram da dam petice. To mi jako smeta. Osvetlala si obraz onom svom neznalačkom timu koji uopšte ne zna da kuva. Šalim se. Bilo si sjajno i domaćin i kuvar. Hvala puno. Zadovoljni smo. Znam pouzdano, pošto je poznaje već dugi niz godina, da je žena zmaj, da svoju kuću drži čisto, pedantno, da je borac veliki, tako da sam očekivala ovako nešto. Baš je jednostavna i prijetna žena. Ja jedva čekam da odem kod Lidije.
Ona sledeća. Ona će biti sledeća. Prozvala sam Lidiju zato što sam čula da mnogo dobro kuva. Lidija je rođeni pobednik, Lidija je informisana, Lidija je gurman, Lidija je proputovala ceo svet, tako da verujem da će da ih obali s nogu. Apsolutno sam spremna, vrlo sam ambiciozna i očekujem, odnosno idem na pobedu. Lidija Piroški je sledeća domaćica tima So, a sada... Jedno iznenađenje za vas. Ja ću da najavim moju lepu ćerku. Dobro, moju došla. Naslednicu. Je li kuva ko ti ili? Ona kuva još bolje od mene u tome problemu. To je nekako će. I mislim da odlično peva. Eto, ja sam htela malo da ona otpeva za moju dušu, da ja sedim da se družim s mojim gostima. E, tako je. To ti je odličan potreb. Jelena Vučković, ja naravno. Jelena Vučković. Hvala, majka. Evo za tebe i za tvoje prijatelje jedna pesma. Moja. Tvoja koju najviše volim. Ajde. Lepa emotivna stvar. Lepi emotivni moment. Gde je neka srce bilo, sada kamen je bolelo, il me sve jedno je. Tamo gde mi duša bila... I sama dirnuta maminom emotivnom najavom, Jelena je već prvim taktovima Gocinog hita podigla atmosferu i razveselila čitavu ekipu. Kažu bacaš pare, ubijaš vreme, kažu šetaš neku mlađu od mene, a ja u najboljim godinama. Nije nikad kasno da se poludi, mogu i ja neka pričaju ljudi. Vidioc, hode pod sto. Što sam te volela. Nije potonuo sasvim. Mislim, on je jedan svetski čovjek. Ja sam njemu rekla, joca, ti si svetski čovjek pacifista, moraš da budeš multikulturalan, jel? Ne može sad ti kao to jedno volim, drugo ne volim. Kad si došao na večeru, možeš da se ponašaš pristojno. Ajkula, čuo si. Pratio je ritam. To ume, to mu je blisko. Kažu, bacaš bare, ubijaš vreme. Kažu, šetaš neku mlađu od mene, a ja... U najboljim godinama. Sjajno raspoloženi, gosti su tako uz pesmu priveli kraju ovo druženje sa Gocom Božinovskom, koja se pokazala kao vrlo vešta i isto toliko šarmantna domaćica. Goca je jedna divna žena. Jeste. A za nedelju dana vidimo se na večeri kod druge divne žene, Lidije Piroški. Doviđenje.